Ova za drugarka je njegova tiha patnja. Ponedeljak večer je rezervisano za emisiju Izbor po trčka, a voditelj Milan Milošević je posetio ove noći za drugare kako bi u vonedeljni vođe Milan Petković izabrao svoje potrčke koje će boraviti nedelju dana u izolaciji. Petković je izabrao Mijonu Jovanović i Filipa Reljića za vonedeljne potrčke, a kao argument za svoju odluku istakao da je želeo da ih spoji. Neka ustanu Maja Marinković i gospodin Mensur, neka ustanu Iva Grgurić, Filip Reljić, Mijona, Milica i Kendi. Neka sedne Iva, neka sednu Milica i Kendi, neka sednu Maja i Mensur. Neka ostanu Mione i Reljić. Ovo sam uradio zato što smatram da njih dvoje treba da sednu i popričaju, rekao je Petković. Bila sam ubeđena da će to da se desi, to je katastrofa. Ako mu treba savet kako da mi priđe i šta da radi, ne sviđa mi se ovo što radi Milan, rekla je Miona. Ja nisam tražio Milanu da nas postavi, niti sam ga pitao kako ja Mioni da priđem. Izolacija nas neće spojiti, ali nas može zbližiti, rekao je Reljić. Osim potrčaka, Petković je izabrao i omiljenu osobu koja će ove nedelje uživati privilegiji živeti u hotelu Zadruga, a ove sedmice tu čast ima Mina Vrbaški. Moja tiha patnja, moja stara ljubav i moja drugarica, to je Mina, rekao je Milan.